Dobro večer, ovo je emisija Izvan okvira u kojoj ovog ponedjeljka uživo govorimo o temama od ljudskih prava preko uličnog aktivizma sve do hibridne demokracije o kojoj pišu znanstvenici objašnjavajući kroz ovaj izraz ona društva koja unatoč demokratskoj fasadi pokazuju snažne elemente autoritarnosti. Da li nam je ovo možda poznato? Razmislite. Demokracija koja postoji tek kao privid kroz institucije koje ponovo tek prividno obavljaju svoj posao u ime navodno javnog dobra i u ime zakona. Međutim, iza svega se krije dobro orkestrirana, umrežena kriminalna struktura kojoj funkcioniranje vladavine prava zapravo nije u interesu. Jer zašto bi to ikome na poziciji moći bilo u interesu, upitajmo se, kad bi funkcionalan demokratski sustav štitio ljudska prava, ljudske živote, kad bi štitio nemoćne i kontrolirao one nekontrolirano obogaćene. Obogaćene, tako reći, ispod svakog radara sustava. Zamislite samo da povremeno, umjesto svih nas, ne progovore oni kojima moralna higijena ne dopušta da šute. Da šute dok balkanske fasade krase lica zločinaca i dok država u ime navodne borbe za svoju opstojnost krči put svojim elitama, financijskim elitama. Ostanite izvan okvira i večeras govorimo o društvu kroz perspektivu borbe za ljudska prava. Kao što je malo čas rečeno, u hibridnim režimima proceduralno se ispunjavaju mnogi od formalnih kriterija demokracije, bar na papiru. Postoje zakoni svakako, postoje institucije, procedure su tu da bome, prava i navodne slobode. U praksi stvari su sasvim drugačije. Kako je u praksi, kada se sistem kolebljivo odnosi prema ratnim zločincima, pa čak izravno ih često podržava, zna najbolje večerašnja sugovornica koja je uživo s nama u emisiji Izvan okvira iz Beograda, aktivistica za ljudske prava, povjesničarka umjetnosti, Aida Ćorović. Aida, dobroveče, hvala što govorite u večerašnjoj emisiji Izvan okvira. Dobroveče, dobroveče i hvala na pozivu, zaista od srca zahvaljujem. Otvorio sam u najavi temu hibridnih režima, poteknut podatkom na koji sam Aida naišao istražujući ovu temu, a to je da je jedna američka organizacija koja nosi naziv Freedom House ocijenila da ni Srbija, ni Bosna i Hercegovina zapravo nisu čak države neke manjkave demokratije, već su svrstane u kategoriju hibridnih režima. Gospođo Ćorović, je li to potvrđuje i nedavne, evo, vrlo labave reakcije institucija u Srbiji kad je riječ o muralima osuđenim ratnim zločincima? Da li zvanična vlast nije spremna pomiriti, tako reći, vlastitu percepciju povijesne stvarnosti sa percepcijom međunarodnih sudova? Ja ću se čak usuditi da kažem da mi ne da nismo u Srbiji hibridna demokratija, nego je srpsko društvo profašističko društvo i da se u ovom trenutku vlast uopšte čak i ne trudi da fingira bilo kakav demokratski okvir. I ovde uopšte nisu, da kažemo, kolebljiv odnos institucija prema svemu ovome što se dešava vezano za priču o ratnim zločinima i ratnim zločincima, već država potpuno otvoreno, bez imalo zazora, bez potpuno uvijanja stoji na toj strani. Tako da možemo, naravno, sa strane uvek pogled drugačiji i međunarodna zajednica voli da koristi te blasfemične izraze. Ja sam aktivistkinja i ja sebi mogu da dozvolim i dajem sebi da pravo da stvari nazovem pravim imenima. Dakle, u Srbiji, a rekla bih Boga mi u regionu, mi imamo profašističke režime, režime koji su duboko kriminalizovani i potpuno okrenuti protivno od interesa građana. To je, dakle, klika na vlasti koja po svaku cenu želi da zadrži opljačkani novac, gomilu opljačkanih blaga. I kako to radi? To radi tako što stalno podiže lestvicu tenzija, pre svega i u samoj zemlji, ali i u okruženju. I naravno sada mi vidimo na delu da
država potpuno, bez ikakvog, kažem, krivenja, podupire desničarske organizacije, paramilitarne organizacije. Imamo praktično desetine dokaza, nemamo ih na papiru, ali prosto vidimo da te organizacije su u sprezi s policijom. Ja vrlo blizu stanujem ulice gde se nalazi mural i par puta sam imala priliku da svojim očima vidim te momke desničare koji stoje pored murala, čuvaju ga, prolazi policija, oni se pozdravljaju vrlo srdačno, što sve ukazuje da oni definitivno rade u sprezi. Takođe vidi se po mnogo čemu da su oni vrlo dobro organizovani, čujem da negde u Vojvodini imaju i svoje kampove. To sve ne mogu bez određene količine i to ozbiljnog novca, tako da to sve ukazuje da su deo sistema. Takođe, onog dana kada sam ja zajedno sa Jelenom Jaćimović izvršila taj desant na mural, mladići koji su nas napali, od njih jesu sigurno većina policajci u civilu, ali ja sam sigurna da dvojica mladića koji su baš mene tako brutalno vukli po ulici, da ne pripadaju policijskim snagama, policijskim formacijama, već su oni klasična parapolicijska, paramilitarna organizacija. Čak sam dobila potvrdu od nekih prijatelja da su oni članovi tih desničarskih grupa, Levijata, Narodne patrole i tako dalje. Brine li vas, gospođo Ćorović, dalji razvoj situacije sa autoritarnošću srbijanske vlasti, budući da evo brojni aktivisti i aktivistkinje iz regiona dijele mišljenje s vama kako fašizacija društva ulazi zapravo u sferu jedne opće nepodnošljivosti. Slično je nedavno izjavila i predsjednica Helsinškog komiteta za ljudska prava, Sonja Biserko, koja je rekla da situacija sa muralom i odgovor nadležnih organa zapravo je rezultat sistematske fašizacije društva. Postoji li mogućnost otpora i kolika je danas ona takozvana druga Srbija o kojoj su nekada pisali intelektualci smatrajući drugom Srbijom liberalnu intelektualnu svijest u toj zemlji? Nedavno je general Grahovac, Blagoje Grahovac, upotrebio reč hitlerizacija Srbije. I ona zapravo najtačnije pokazuje ono što se dešava u Srbiji. I ovde nije samo, da kažem, taj mural u Njegoševoj ulici. Njegoševa ulica se nalazi u samom centru Beograda, u delu koji se zove Vračar, koji je na izvestan način elitni deo grada, istorijski deo grada i ta ulica je praktično žila kucavica. I taj mural jeste na vrlo vidljivom i prometnom mestu. Međutim, taj mural nije jedini. Desetine još murala se nalazi i u Beogradu i u drugim gradovima Srbije. Naravno, čitava ta ikonografija, ratno-huškačka ikonografija iz 90-ih, može da se vidi na svakom koraku. Mi tu retoriku možemo da vidimo i da čujemo i na medijima, ali da čujemo i od najviših predstavnika države, pre svega od predsednika Srbije, način na koji on komunicira sa građanima, način na koji komunicira s novinarima je u najmanju ruku nedopustiv, prostački, nevaspitan, preteći. On koristi svaku situaciju, pogotovo u odnosu na novinare N1 televizije koji mu očigledno zagorčavaju život jer nisu plaćenici koji pristaju da čitaju pitanja koja sprema njegova šefica kabineta zadužena za medije Suzana Vasiljević, već pitaju pitanja koja zanimaju građane. On se sa takvom brutalnošću obrušava, sa takvim uvredljivim kvalifikacijama i kad vi to slušate od predsednika države, kad slušate od premijerke koja se ponaša kao jedna mala uličarka i huliganka, čiji rečnik je prostački van, on bi bio prostački za jednu fudbalsku utakmicu, a ne za premijerku vlade. Većina ministara se ponaša vrlo slično. O tome kako nam se ponašaju i kakav vokabular ima većina poslanika, to je prosto nepodnošljivo. To je zaista do te mere omalovažavajuće za njih, omalovažavajuće za sve nas, da bi zaista možda bilo karikaturalno i smešno, da nije tragično i da se zapravo ne radi o našim životima i našim glavama. To šta se čuje sa skupštinskih govornica,
to zaista je ispod svake granice pristojnosti, a kamoli dobrog ukusa. I sada, u takvoj jednoj atmosferi koja traje 10 godina, od kako su novoumiveni radikali, a ja zaista stranku SNS zovem radikalima, jer to što su oni samo promenili formalno ime i obukli skupa italijanska odela, to je zapravo samo kozmetika, oni su potpuno zadržali onu matricu s početka 90-ih. Nemojte da zaboravimo, svi sećamo se naravno da je glavni čovek i spiritus movens radikalnog pokreta Vojislav Šešelj, koji je zaista jedan od najprostačkijih, najbrutalnijih, najogavnijih likova, ja mislim, u celokupnoj istoriji srpskog naroda. I on kao takav je veoma živ i prisutan u svemu, u ikonografiji, u svemu onome što Srpska napredna stranka radi. Dakle, ako znamo da sada punih već 10 godina je ta stranka na vlasti, da je potpuno kao hobotnica pustila pipke na sve strane, da je obuhvatila sve sfere života i pogotovo poslednjih 5-6 godina kako je Aleksandar Vučić postao neprikosnoveni vladar Srbije, mi imamo pored te beskrajne primitivizacije, te bezobalne primitivizacije, mi imamo zaista, možda je previše, da kažem, grub izraz, ali mi imamo jedno potpuno sluđivanje naroda. Sam Aleksandar Vučić pokazuje neke znake ozbiljnih psihijatrijskih poremećaja i on to svakog dana emituje i on lično, njegovo okruženje, programi televizijski koji se emituju, ti nesretni plaćenici, ti apologete njegovi, ti dežurni analitičari koji su zaista dno, ali zaista dno kace, dno ljudskosti, to je septička jama ljudskog roda. I kad vi čujete načine na koje oni korespondiraju sa nama, potpuno je jasno da u takvoj atmosferi ozračija, u atmosferi gde vi imate zaista jednu potpuno toksičnost sa svih strana, ona vas prožima, mi nemamo institucije, pravosuđe ćuti, tužiteljicu mi nismo videli godinama, ovde se narod prosto zbija šale i kažu da je ona hologram jer je niko nije video, da se žena ne meša u svoj posao i tako dalje, mi više nemamo nezavisne institucije koje su bile u sasvim, da kažem, koje su solidno radile svoj posao, praktično se više ne mešaju u svoj posao. Mi ne čujemo ni zaštitnika građana, poverenicu za zaštitu ravnopravnosti čujemo povremeno. Sve ostalo zapravo je zamrlo. I sada u takvom jednom ovako moru toksičnih, otrovnih voda, isparenja, teško da glas razuma može da probije. Mi smo i medijski bukvalno satarani u ćošak, osim televizije N1 i Nove S i nekoliko listova, pre svega mislim na Dnevni list Danas i Nedeljnik je Vreme i NIN. Tu možemo da čujemo zaista pravo stanje stvari, sve ostalo je progutao, jedna užasna tama. Dovoljno je da pogledate jedan jedini minut programa televizije Pink i televizije Happy, da se zgrozite, da zaista svaki iole normalan čovek se zapita ko ovde nije normalan. I u takvom okruženju potpuno vam je jasno da i druga Srbija i sve ono što je alternativa ovakvom ludilu koje je sa svih strana narasta, teško da može uopšte da dobaci do građana. Daleko od toga da je druga Srbija mrtva, ali druga Srbija ili kako god to želimo da zovemo, je prilično umorna. Mi, koji smo antiratni aktivisti iz 90-ih godina, smo sada već i prilično desetkovani. Veliki broj naših prijatelja nije živ, prosto priroda i prirodni procesi rade svoje. Mnogi su pregoreli i da li danak ovakvom ludilu i ovakvoj atmosferi u Srbiji. Nažalost, nismo uspeli da neke mlade ljude uključimo, oni su anestezirani, nezainteresovani, obrazovni sistem nam je katastrofalan, kompletno društvo uništeno, urušeno i kada vi decu pokušate da vas pitate i da im date drugačiji vrednostni sistem, oni se sa jednim potpuno drugačijim svetom, paralelnim svetom sreću na ulicama, u školama, na televiziji. To nije odrasto u jednoj šizofreniji, a onda nemojte da zaboravite da
većina građana sa ove strane, dakle mislim na tu neku, na neki levi centar ili levicu ili kako god, više nisam sigurna da li uopšte pametno pričati o ideologijama, govorim dakle pre svega o ljudima koji su građanski nastrojeni, su dovedeni do ekonomskog kolapsa. Veliki broj mojih prijateljica i prijatelja, uključujući i mene, smo finansijski zavisni, ne radimo ili radimo prekarne poslove, nemamo nikakvo osiguranje za budućnost, nemamo penzije i svako od nas drhti sutra nad svojom starošću, bolešću, mogućim bolestima i tako dalje, jer smo zaista već evo punih 10 godina na potpunim marginama. Da li istinite informacija da vam je srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić nudio posao? Jeste, nudio mi je posao. Ja sam pre godinu i malo više od godinu i po dana prošle zime tražila posao preko Facebooka. Pitala sam da li mogu negde da kuvam. Ja volim da kuvam i lepo kuvam ili da negde čuvam nekog baku ili deku. Naravno, njegova sekretarica već pomenuta za medije, odnosno njegova desna ruka, savjetnica za medije, Suzana Vasiljević me je pozvala i bilo vrlo zanimljivo da su se oni tih dana nalazili u Briselu i da su završavali vrlo važne poslove i da su oni, mislim, on, jeli predsednik je navodno bio vrlo zabrinut za moje zdravlje, moj život i posao i ponudio mi je posao. Naravno, ja sam to preko medija odbila jer to je u najmanju ruku nepristojna ponuda i ja odlično znam kolika bi bila cena takve ponude. Ja sam u svojoj porodici vaspitana da imam obraz i kičmu i da moji obraz i kičma nemaju cenu. Ja znam da bi me oni razvlačili kroz blato. Upravo sam malo preapostrofirala te nesretne apologete i takozvane analitičare koji se do te mere valjaju u blatu i fekalijama toliko da ja zaista ne znam kako ti ljudi uspevaju da sebe ujutru pogledaju u oči kad peru zube. Ja na takvu vrstu kompromisa nisam pristala, koliko god da je novca na drugoj strani, ja na to ne pristajem. Radije ću zaista da budem negde kućna pomoćnica. Nisam u tom trenutku mogla da odem nigde u inostranstvo. Nažalost, borili smo se za život mog mlađeg brata, borila sam se za život moje majke, izgubila sam ih oboje u proteklih godinu i po dana. I zaista sam prošla kroz jedan privatno užasan period, ali ni jednog trenutka, ni jednog jedinog trenutka nisam pomislila, ok, imam opravdanje prema sebi, 3 teška bolesnika, otac, potom majka, potom brat, 3 smrti, najbliže porodice, lečenja koja su trajala godinama. Ja jednog trenutka nisam pomislila da mogu, da čak i da promislim, da stanem na minut i da promislim, jer znam koliko bi to koštalo. Ne postoji cena kojom ni Aleksandar Vučić ni bilo ko može da plati moj obraz. Šta vas motivira na društveni angažman, gospođo Ćorović? Saznavao sam mnogo ovih dana o vašoj biografiji, društvenom angažmanu, naravno kroz izvore dostupne javnosti. Dobio sam vrlo jasnu, gotovo kristalno jasnu sliku da je borba za ljudska prava jedan kontinuitet vašeg postojanja u javnom prostoru još od vremena 90. godina kada ste zajedno sa i dan danas živućim i poznatim borkinjama i borcima za ljudska prava rekli ne režimu Slobodana Miloševića u Srbiji. Malo pre sam rekla, znate, neke stvari se, ili ne neke, nego baza svakog od nas, ono što je temelj svakog od nas, temeljne vrednosti se dobiju u porodici. Ja sam odrasla u porodici gde su se negovale najviše humanističke vrednosti i moji roditelji, ali i moji stričevi, tetke, moje blisko okruženje, kasnije moji prijatelji u školi, moji profesori, su me zaista učili da su, ono što sam malo pre rekla, čast i obraz da nemaju cenu, da ne postoji ništa tako skupo kao istina, da makoliko koštalo to u životu, da čovek negde kad je pomiren sa sobom i kad se opredeli za takvu vrstu puta uopšte ne treba da ima dilemu. Naravno, da ne bude da sam ja to onako lako sasvim ušla. 90-ih, da, ja sam bila potpuno očajna, ja nisam mogla da verujem
da je to moguće da se dešava mojoj domovini za koju sam ja verovala sa svim njenim manama, ja sam bila toga svesna, ali sam ipak verovala da mi imamo najbolju zemlju na svetu. I kada se desio taj rat, ja sam zaista u najmanju ruku bila očajna i bit ću vrlo iskrena. Ja i dan danas nisam na dovoljan način izašla na kraj, nisam dovoljno hendlovala ili kako god, čak razmišljam da u nekom trenutku zatražim i terapeutsku pomoć, jer to je ostala zaista moja najveća trauma i najveća rana s kojom i dan danas se borim. Nije bilo dileme, naravno, da pođem tim putem i ja sam u svoj toj muci na kraju bila jako zahvalna, jer sam kroz najbolje mirovne organizacije i u ostalom u to vreme jedine upoznala neke od izuzetnih ljudi, od najvećih intelektualaca Srbije. I nije floskula kada ću reći da su to zaista bile moralne gromade. Neki od tih ljudi su postali moji bliski prijatelji, moji učitelji, moji uzori i ljudi čiji ja zavet i dan danas sledim. Većina njih nije, nažalost, živa, ali što se mene tiče, dok sam ja živa, oni će biti deo moje ličnosti, oni su u mom srcu i, kažem, ja bezpogovorno pratim njihovo zaveštanje. Naravno, bilo je trenutaka kada sam ja imala dileme da li se treba boriti ako vidite da su okolo većina vaših sugrađana, vaših prijatelja tupi, da me pitaju zašto to meni treba, šta će meni borba za ženska prava kad ja, eto, imam sve u životu, kad ja imam porodicu koja me osvestila da budem feministkinja, šta mene baš briga da li je neko gladan ili da li je neko ugrožen, uostalom taj rat je tamo negde daleko u Bosni, šta to mene briga. Ali sam opet u razgovoru sa prijateljima shvatila da čovek, čitajući posle Karla Gustava Junga, došla sam do nekog ključnog smera. Čovek zapravo uči pre svega o sebi, samo onda kada izađe iz zone komfora. U ekstremnim situacijama mi pokazujemo ekstremne kvalitete i mi pokazujemo zapravo svoju suštinu. Pa ako nas je rat gurnuo ili neke lične tragedije, to ćemo mi izvući, pa makar bilo negde u amigdali ili gde god, mi ćemo izvući ono što je naša bit. I ja sam zaista u stalnom osluškivanju i preispitivanju sa samom sobom, taj dijalog je permanentan, on ne prestaje bukvalno ni jednog časa. Ja stalno preispitujem sebe da li sam na ispravnom putu i uz neke sitnije korekcije ja mogu da kažem da nijednom nisam odstupila od onoga što je neka moralna vertikala i mogu da kažem da sam ponosna na to. I nikad nisam požalila što je tako i da mogu ponovo da se rodim, ja bih izabrala potpuno isti put. Ali nije lako. Ali nije lako. Vjerujem, gospođo Čorović, da niste neka pobornica ideje da vam se ljudi dive zbog vašeg angažmana i da vam izražavaju neko religiozno divljenje, ali definitivno brojne reakcije respekta, podrške, poštovanja ovih dana odjekuju javnim prostorom i usmjerene su prema vašem pravcu, što iz dijaspore, što iz zemalja, regiona, zbog vašeg aktivizma. Međutim, moje pitanje vama bit će usmjereno na ono što je u društvu prisutno i evidentno, a to je da postoji jedna vrsta divljenja prema oportunizmu, da ljudi postaju sve više zapanjeni ljepotom oportunizma i oportunističke, klijentelističke udobnosti i da počinju slijediti takve primjere jer im je tako lakše, a da sklapaju oči pred ljudima koji pokušavaju u javnom prostoru pokazati da je nešto trulo u državi. Oportunizam upravo pokazuje onu, kako bih rekla, nepodnošljivu, onu kunderinu čuvenu, nepodnošljivu lakoću postojanja. I naravno, većina ljudi nije spremna da izađe iz zone komfora. Bilo je vrlo zanimljivo, upravo sada kada je mural u pitanju, takvi događaji su uvek lakmusi. I to bez izuzetka. I kad god se desi ovako neki talas, pre toga sam ja imala nekoliko puta klinč sa Muamerom Zukorlićem,
Imala sam ozbiljne probleme sa radikalnim islamistima, imala sam probleme sa različitim vrstama nacionalista, što bošnjačkih, što srpskih, i uvek nepogrešivo se filtriraju takozvani prijatelji. Ja nemam problem kada je ta suprotna strana u pitanju. Ja znam šta mogu da očekujem. To je otvoreno neprijateljstvo, uvrede, spinovi i tako dalje. Međutim, uvek me pomalo iznenadi kada nož u leđa stigne od onih koji bi trebalo prirodno da su prijatelji. I ja tu zapravo učitavam jednu, upravo o čemu ste vi govorili, tu jednu onako konformističku, oportunističku varijantu i tu jednu vrstu palanačke zluradosti, jer kad čovek pokazuje da može bez resursa i sam, mislim da ovog puta su dve žene bez ikakve pripreme, bez ikakvog plana, bez ikakvih zadnjih ili ne znam kakvih namera, uzele jedino što im je bilo pri ruci i pokazale svoj stav u odnosu na osuđenog ratnog zločinca. Ja sam bila, bez obzira što sam stvarno imam i dosta godina i dovoljno aktivističkog iskustva, opet bila pomalo iznenađena tom sitničavošću, u najmanju ruku sitničavošću, pa onda čitav spektar do zlovolje, uvreda, laži i tako dalje, koje su došli od strane nekakvih samozvanih aktivista iz fotelje koji su strašno jaki na rečima, ali koji vam nikad neće izaći ono na protest, jer eto, pada kiša jednog dana, a možda je drugog dana sunce, koji uvek nađu ono kao da je razlog i uvek kažu grožđe je prekiselo. Dakle, to je, kažem, ta jedna zaista malograđanska, oportunistička svest. Ja tu nemam šta da dodam. Zapravo, ti ljudi emaniraju sebe. Ja, kako bih rekla, već sam naučila da to negde nema veze sa mnom. Dovoljno, kažem, imam dovoljno godina iskustva, da mi više nije previše važno šta ljudi oko mene govore, da li me hvale ili kude, to je njihov pogled. Divno je, naravno, kad stignu reči podrške i brige za mene i moju bezbednost i sigurnost, i ja to jako, jako poštujem i zahvaljujem se ljudima koji to iskazuju, a s druge strane, zaista se puno ne obazirem na te zlokobne strelice, bilo je par pitanja, a gde sam ja bila letos, mural je, još ne znam, u junu ili julu, ja sam rekla, pa eto, sahranjivala sam majku, izvinite, ali prosto imala sam preča posla. Dakle, to su do te mere, kažem, onako malograđanske, palanačke, mahalske, ovako da kažem, uvrede i uvredice, i mnogo više govore o onome što Radomir Konstantinović piše u svojoj filozofiji Palanke. Ja se s tim srećem svakodnevno. I nemam problem s tim, meni je važno da ja nemam problem sa samom sobom, da stalno imam to neko ogledalo, da reflektujem ono što ja radim. I bit ću vrlo iskrena, meni ne treba kritika sa strane da bi ja videla svoju grešku, da bih uvidela nešto što nisam dobro uradila. Ja potpuno i bez ikakvog sada lažnog moralisanja, onog trenutka kada napravim neku grešku, kad se možda izletim previše, kada povisim ton i nešto, da kažem, reagujem prebrzo, a to je prosto deo mog karaktera, ja istog trenutka znam da sam pogrešila. Dakle, ja radim ozbiljno sa sobom i sve te reakcije negde u krajnjoj liniji nisu bitne. Ono što je negde loše, da se stvara smutnja, ali sam se ja, recimo, ovoga puta povukla, potpuno nisam reagovala. Lavovski su se borili mnogi moji prijatelji koje znam lično i mnogi koje ne poznajem lično, koji su branili, da kažem, i moju čast i koji su razumeli taj gest i zašto je on bio važan. I negde mogu samo da kažem da žalim ljude koji nisu razumeli zašto je važno da baš na 9. novembar bilo kakva poruka ode iz Beograda, a da to nije ćutanje. Dakle, ja sam ponosna na to što smo Jelena i ja uradile, makoliko to koštale, bilo je par trenutaka vrlo neprijatno, posle je sve, da kažem, leglo na svoje mesto, ali smo mi poslale poruku čitavom regionu, za mene pogotovo važno što je ta poruka otišla ka Bosni i Hercegovini, da ima u Srbiji ljudi koji ne ćute na ratne zločine i ratne zločince, koji ne žele da Srbija gradi svoju kuću na kostima srebreničkih žrtava i drugih žrtava,
koji se ne mire sa tim i kojima je važno da drugačiji glas ode odavde. Ja, za mene lično je to veoma važno, jer ja kad odem negde u inostranstvo, ja imam srpski pasoš. U pasošu ne piše da li sam ja Bošnjakinja, Srpkinja, Albanka. Ja ću biti tretirana kao građanka ne drugog, nego trećeg reda, upravo zbog odnosa prema ratnim zločinima, upravo zbog odnosa prema 90. I mene niko neće da pita tamo jesam li ja borkinja za ljudska prava, jesam li ja braniteljka ljudskih prava. I nema razloga da se ja stidim. Ja želim da Srbija bude drugačija zemlja, zemlja zbog koje mi nećemo saginjati glavu. Časni svet neće morati da se stidi kada se tamo negde kaže Srbija, aha, vi ste oni što ste ubijali. Veliki broj ljudi u Srbiji ne stoji iza toga i meni je srce puno ovih dana, pogotovo kada vidim da mladi ljudi crtavaju srebreničke cvetove, kada vidim da noću momci i devojke idu i ne samo mural u Njegoševoj, već i po nekim manjim mestima, bukvalno drže glavu u torbi, ali bukvalno. Jer u lokalu, u manjim mestima, zaista hodaju horde besprizornika i tih, ne znam ni sama kako da ih nazovem, huligana, izgrednika koji jedva čekaju da polupaju glavu nekome. I pogotovo ako im se dirne svetinje, jeli, da kažem. Jesu horde izmakle iz ruku režimu Aleksandra Vučića? Nisu još, ali postoji jedna horda koja je mnogo opasnija nego desničari. Desničari su, da kažem, grupa koju on vrlo vešto, koju on vrlo vešto manipuliše, da budemo načisto. To su deca sa margina, to su uglavnom deca iz disfunkcionalnih porodica, gde su očevi najčešće pijanci, majke rade po ceo dan ili očevi rade po ceo dan, a majka se bavi komšilukom i tračevima, gde se bukvalno jedva spaja kraj s krajem, gde su ti dečaci nevoljeni, marginalizovani, nepoštovani u svojim porodicama i takav odnos imaju prema sebi. Vrlo često su to takođe korisnici psihoaktivnih supstanci i vrlo često su to mladići koji imaju ozbiljne konflikte sa sopstvenim seksualnostima, ali zbog vaspitanja i okruženja prosto nemaju petlju da priznaju da je njihova seksualna orijentacija drugačija nego što oni žele da se predstave. Oni žele da se predstave kao ultramačo momci. I sve su to nagomilane frustracije. Ja to znam, radila sam 20 godina bezmalo s mladim ljudima i bez problema ja prepoznajem taj manir ponašanja. Ja sam pre dve večeri na tom našem okupljanju, neću reći protestu, rekla ti momci, ja vas volim. Ja zaista njih u onom najdubljem ljudskom smislu volim, pokušavam, čak i kad je neko moj neprijatelj, da ga volim i pokušavam da imam razumevanja i sažaljenja za ono šta su oni u detinjstvu prošli. Nažalost, oni su meta desničarskih lidera koji im ukažu malo poštovanja, daju im neki novac, smeste ih blizu policiji i na taj način lažno podižu moral i ti dečaci ne shvataju da postoji tog trenutka topovsko meso za nekakve Vučiće, Orbane ili slične neofašiste koje vi vidimo u regionu. Ali postoji jedna vrlo ozbiljna grupacija koju mi još uvek eksplicitno ne vidimo, a to su kriminalni krugovi koji se enormno obogatili, preko kojih ide trgovina narkotika, oružja, ljudi, nekretnina, nafte i tako dalje. I ti ljudi su, mene oni podsjećaju beskrajno na vaške, oni su se napili krvi, toliko su novca pokupili, oni su se osilili. Ja se bojim da ćemo mi u narednim mesecima ili u periodu koji je pred nama videti ozbiljne sukobe na toj relaciji, jer kako se ti takvi likovi goje, njihovi apetiti su beskrajni, mi takve ljude nikada ne možete dovoljno da nahranite. I Vučić će morati da stalno deliveruje, da stalno isporučuje njima nove i nove sinekure, novac, veze, pokriće i tako dalje. Ja se bojim da će u jednom trenutku doći do ozbiljnog rata među njima i ja zaista prognoziram. Ja nisam nikakva ni vidovita Zorka, Baba Vanga, niti sam dobra analitičarka, moje emocije previše zamagljuju moj racio, ali ja imam osjećaj da će zapravo SNS je već ušao u fazu kada se unutra raspada i mi po mnogo čemu vidimo da oni gnjile iznutra.
i da će jednostavno kada, što nije istorijski u ostalom nepoznata stvar, da su se čak i velika carstva zapravo urušavala unutra, pa su onda bila laka meta za ostale. Mislim da će to desiti sada sa imperijom Aleksandra Vučića, da će oni početi bukvalno da razbijaju glave jedni drugima zbog novca, delova kolača oko koji se stalno ovako tale, i da će zapravo tu zvanično da nastane njihov kraj, a onda je pitanje šta ćemo mi sa ove strane da radimo, i moja briga zapravo je najviše usmerena ka tome da smo mi ostali bez najboljih ljudskih kapaciteta, da su nam najkvalitetniji mladi ljudi otišli od Evrope preko Amerike do Japana i sada su tamo doktori nauka, tamo predaju na univerzitetima, tamo su vrhunski inženjeri, lekari i tako dalje. Srbija je zaista desetkovana i nije jedina, naravno, ja pratim taj trend, on je u regionu zaista katastrofalan, ali nekako imam jednu onako drhtavu nadu da će se ti neki mladi ljudi vratiti kada se ovde stvore kakvi takvi uslovi. Ne znam, pomalo iracionalno se zapravo nadam takvom jednom prevratu i jednoj situaciji, možda tu i međunarodna zajednica koju takođe veoma mnogo krivim i ona je odgovorna za mnoge stvari koje se danas dešavaju u Srbiji, kada vide da Vučiću zaista dolazi kraj, kada budemo ih mi sada malo pritisli i stalno govorili o toj permanentnoj fašizaciji Srbije, da će se, pogotovo Evropa, zamisliti da li im odgovara da na njihovoj teritoriji imaju takvu pošast. Doduše, s druge strane, imam i zebnju, jer mi vidimo da u srcu Evrope i jedna Mađarska i jedna Poljska pokazuju zaista ekstremno fašističke ideje. Sve ovo što se dešava sa, recimo, zabranom abortusa u Poljskoj je do te mere necivilizacijski, da kažemo, do te mere jedno regresiranje unazad, da je to zaista bruka i sramota za Evropu. I očigledno da Evropa, Evropska unija, nema mehanizme da spreči takve stvari, a mi smo im nekako na rubu i bojim se da nas tretiraju kao neku vrstu onako špajza i mogućeg skladišta prljavih tehnologija, otpada i tako dalje. Dozvolite da napravimo kratku pauzu. Gospođo Ćorović, poštovani gledatelji i gledateljice, ostanite uz N1. Vraćamo se za 2 minuta nazad u emisiju Izvan okvira. Aida Ćorović, povjesničarka umjetnosti, aktivistkinja za ljudska prava iz Srbije, gošća emisije Izvan okvira. Aida, kakvi su odnosi Bošnjaka i Srba u Srbiji danas? Nedavno je preminuo muftija Muamer Zukorlić, čovjek s kojim ste imali politička neslaganja u jednom periodu vrlo oštra, no ne želim razgovor voditi u tom personalnom smjeru, pa ću vas sada pitati više na onom ideološkom, političkom planu. Da li je sazrela prema vašem mišljenju integracija Bošnjaka sa Sandžaka u srbijansko društvo na način koji bi to bio za pohvalu, bez nekih potencijalnih konfliktnih proklizavanja? U jednom društvu koje očigledno neguje fašističke vrednosti, nijedna manjina nije dobro došla. Da se razumemo. Dakle, i u tom smislu i Bošnjaci ne čine ništa ekskluzivno. Međutim, ja želim da kažem jednu vrlo važnu stvar. Nevezano od toga da li ste pripadnik nacionalne manjine ili ne, ako ste građanski opredeljeni, vi možete biti i Srbin, možete biti Bošnjak, možete biti Marsovac, vi nećete biti dovoljno integrisani u srpsko društvo. Ovakvo društvo, ova vlast Aleksandra Vučića čini da svako onaj ko zaista može da nešto doprinese Srbiji nije sposoban za kriminalne radnje, korupciju, nepotizam i tako dalje. Neko ko zaista može da doprinese ovoj državi i njenom razvoju i rastu prosto nije dobrodošao. I u tom smislu ova se vlast i ova država trudi da nacionalne manjine
manjine zapravo tretira kao neku vrstu dimnih zavesa za probleme koje imamo. Pa onda kad god u Srbiji dese neki zaista ozbiljni problemi, oni se najčešće tiču užasavajuće ekonomske situacije ili nekakvih problema poput, ne znam, otkrivene farme marihuane i tako dalje, e onda se uvek postoji neka manjina i njeni predstavnici koji će čas posla napraviti, jeli, ovako mali požar i skrenuti pažnju građana Srbije sa tog problema. Nažalost, ovaj problem ne traje samo poslednjih 10 godina, čak i u vreme vladavine Demokratske stranke napravljeni su nacionalni saveti nacionalnih manjina, koji su trebali da budu mehanizam integracije manjina, stvaranje bolje atmosfere da iz multikulturalnosti pređemo u interkulturalnost. Nažalost, ni Demokratska stranka i njeni partneri ne da nisu koristili te mehanizme dobro, već se zapravo dešavao potpuno obrnut mehanizam da umesto da se manjine, etničke manjine, da budu integralni deo društva, da se integrišu, one su počele da se getoizuju i da budu politički zloupotrebljene. Dakle, mi imamo i svake manjine nekoliko političkih eksponenata s kojima vlast razgovara, oni su to odlično kapitalizovali, to ćemo da vidimo i prema našim političkim liderima, a dok građani od toga praktično nemaju ništa. Od kako je SNS na vlasti, da li možemo da očekujemo da neko ko je pozivao 100 muslimana za jednog Srbina, da će on sad samo zato što je obukao drugačije odelo i što je deklarativno prihvatio demokratske vrednosti, da li će on promeniti retoriku i da li će promeniti odnos? Ne, naravno. Ne, naravno, i tu nema iluzija. I mi smo, možemo da vidimo zaista poslednjih godina, meseci, da je ta nacionalistička retorika do te mere eskalirala, da nema utakmice da neki tim iz Novog Pazara ili gde god iz Sandžaka dođe da se užasne stvari ne skandiraju, gde obavezno mora da se čuje nož, žica, Srebrenica. I onda sada vidim prema meni kakve se pre svega nedotupavnosti upućuje na moj račun, tako elementarno nepoznavanje stvari. To u državi gde znate da vladaju neki zakoni da biste vi odgovarali za to što ne bi smelo da se desi. Ovako je to jedna... Ma ne, to nije za televiziju. To su do te mere od onih sitnih uvreda. Idi u Tursku, idi u Bosnu, šta ćeš ti ovde, što ne ideš tamo da gađaš sliku Aćifa Efendije, pa do brutalnih pretnji, uvreda, koje zaista nisu za javni prostor, to su psovke, onako. I to su i muškarci i žene. Vrlo je zanimljivo da žene se obično potpisuju punim imenom i prezimenom, muškarci su obično pod nickname-ovima. Dakle, ozbiljni heroji. Dakle, situacija je do te mere ponovo eskalirala, da ne govorim da sada postoji jedan novi talas ksenofobije, mržnja prema strancima, to da, eto, kao Srbija sada brani, da je bedem neka, jeli, hrišćanstva i tako dalje, potpune nebuloze koje nemaju veze sa realnošću. Vi da čujete stvari koje su elementarno nepoznavanje istorije, društva, do te mere ćete čuti gluposti koje su zaposele naš prostor i prosto se smatraju legitimnim stavom. Do te mere sada, naravno, postoje kuhinje, postoje ljudi poput Bebe Popovića i sličnih koji ovde i grdnih nekakvih savjetnika za medije i spinovanje, koji stalno Srbiju drže na ivici propasti. U tom smislu, besmisleno je zaista da govorimo o bilo kakvoj integraciji bilo koga. Srbi koji su građanski nastrojeni, ponavljam, to vam je jako važno da kažem, nisu integrisani u srpsko društvo, a kamoli Bošnjaci ili Albanci ili Hrvati, ne daj Bože. Nama su prekinuli skandirali Aida Ustašo i mladiću čija je porodica, recimo, pobijena u ustaškom logoru i tako dalje. Tako da, nema tu više, mislim, ništa normalno se u Srbiji ne dešava, a s druge strane, dešava se sada jedan još gori proces, a to je, mi s jedne strane, dakle, imamo getoizaciju Bošnjaka i tog prilično skučenog prostora, a s druge strane imamo tu samo prihvaćenu, tugaljevu samogetoizaciju gde se Bošnjaci krčkaju u samosažaljenju i kažu evo mi smo stradali najviše u Bosni, evo mi, ja sam žena, ja sam Bošnjakinja, ja sam na mnogo načina i mnogo puta mogla da budem žrtva. Ja tu ulogu nikada nisam prihvatila. Ja sam vrlo često napadana, čak češće od strane Bošnjaka i muslimana nego od strane Srba. To ili to ide ciklično, zavisi kako se kome zamerim. Ali
Zamerali su naravno da sam izdajica svog naroda, da treba da idem iz Sandžaka, da se nikada ne vratim, kako ja smem da grdim i da ukazujem na loše stvari. Recimo, evo sada već rahmetli Muamera Zukorlića, ja sam samo ukazivala ne na njega per se, mene on lično ne interesuje, ali na ono što nije dobro i što se potpuno kosi sa islamskim vrednostima. Ja sam naravno prokazana, bukvalno mi je dodeljen epitet veštice i najveće izdajnice Bošnjaka, izdajice Bošnjaka i tako dalje. Od strane Srba, pa ko sam ja da ja diram Srpsku pravoslavnu crkvu, da prozivam patrijarha, da prozivam ono velikog mučenika Aleksandra Vučića i tako dalje. Pritom oni ne znaju da je moja porodica, ja lično, da smo se godinama, decenijama bavili zaštitom najvažniji, najznačajniji spomenika srpske kulture, govorimo o Sopoćanima, Starom Rasu, dakle prvim spomeničkim kompleksom koji je ušao 78. u UNESCO-vu kulturnu baštinu. Moja porodica se brinula o tome. Ja sam se brinula kao mlada studentkinja arhitekture, istorije i umetnosti. To ljudi ne znaju, naravno to njih nije, to ih i ne interesuje. Ja u ostalom nemam potrebu to mnogo ni da pričam, ali, dakle, paušalne su kritike, one su uglavnom ad hominem, one su uglavnom na račun mojih godina, na račun toga što sam žena, da živim sa Srbinom. I sad uvrede sa svih strana, dosta je to sada teško biti u takvom sendviču i ta, kažem, jedna vrsta agresivnosti od strane radikalnih Srba i jedna vrsta te tugaljive samosažaljivosti od strane Bošnjaka je zaista ponekad nepodnošljiva i ja se prilično, kako bih rekla, pokušavam da se nosim s time, ali to nije uvek lako. Zaista nije lako. Neće biti poznato odmah, ali jednom prilikom podsjetit ću vas, točnije 2011. godine, prije 10 punih godina, u intervju koji ste dali za Politiku Slavki Bakračević, ako se ne varam, rekli ste da Bošnjaci moraju da riješe svoj unutarnji konflikt. Na kakav konflikt ste mislili? Pretpostavljam da je riječ o nekom identitetskom konfliktu, ali kako se on manifestira prema vašem viđenju u ovom političkom smislu? Taj konflikt je vrlo, vrlo je vidljiv. On, kako bih rekla, uopšte ne treba da budete stručnjak. Znači, mi smo pre svega imali tu jednu pocepanost i šizofreniju na dvojicu političkih lidera, na Rasima Ljajića i Sulejmana Ugljanina. Onda se Muamer Zukorlić, da kažem, umešao, bez obzira što on bio predstavnik vere, on je počeo da tokom vremena biva treći politički igrač, a nemojte da zaboravite da mi imamo jednu strašnu podelu koja već deceniju i po praktično do te mere iscrpljuje bošnjački korpus, to je podeljena islamska zajednica. Mi smo verovatno jedan od retkih naroda koji ima u jednoj zemlji, doduše ima i Crna Gora, dve pravoslavne crkve, i to je vrlo namerno i vrlo jasno uradila srpska država prema, uz naravno svoje partnere, svoje izvođače radova očitanih u bezbednosnim službama. Dakle, mi smo 2007. najpre u proleće dobili Islamsku zajednicu Srbije, a negde u jesen, mislim u oktobru 2007. godine, dobili smo Islamsku zajednicu u Srbiji. I u takvom, da kažem, stanju stalne napetosti, stalne šizofrenije, stalnog tihog rata, teško je da može da bude nekog ozbiljnog napretka. Dakle, to znate kada i u kući imate dvojicu braća koja se stalno svađaju ili bračni par ili nema veze, tu nema sreće, tu prosto hajra nema, u takvoj kući, u takvu kuću neće sreće da uđe. I mi, eto kažem, 15. godina smo opterećeni podeljenim islamskim zajednicama, a evo pune praktično tri decenije da imamo, bezmalo tri decenije, to ta dva jaka politička lidera, evo sad smo ostali bez trećeg lidera, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati i to je zapravo negde, ako se izmaknete i bez emocija gledate na stvar, vi vidite da je to zapravo samo primenjena stara floskula, zavadi pa vladaj, vekovima su tako carstva funkcionisali i Bošnjaci pokazuju tu jednu vrstu užasne nezrelosti, nedoraslosti i kako bih rekla, nedoraslosti da prate moderne trendove i da budu, da prate vreme koje. Nažalost, i Bošnjaci koji svi mi ovde u regionu smo regresirali, ja sada, mi bukvalno možemo da vidimo procese i stvari koje se dešavale pre dva i po veka u modernim evropskim državama, kada su
evropski narodi završavali, zaokruživali proces svojih nacionalnih sazrevanja. Mi, nažalost, nikada te svoje procese nismo završavali, zato valjda što nam je kuća, što kažu na raskrsnici, što smo počinjali, pa su nas ratovi, stradanja, gubili smo veliki broj najkvalitetnije ljudske supstance. I mi smo eto došli, evo, i prvi 20 godina trećeg milenijuma, 21. veka, mi se i dalje vrtimo u paradigmama, stojimo na floskulama koje su mnogi narodi završili u 18. veku. I mi definitivno plaćamo danak tome. Mi smo sada jedna teritorija, i kad kažem mi, zaista mislim na čitav prostor bivše Jugoslavije, a nije daleko ni Bugarska, Albanija, Grčka u nekom... Znači da mi sada još uvek neke stvari nismo završili, da ti narodi pokazuju ogroman stepen nezrelosti, nedoraslosti, civilizacijskoj nedoraslosti, da promišljaju korake, ljudi gledaju, pogotovo politički lideri, verski lideri, gledaju svoje lične interese, gledaju pre svega da se lično bogate, ne interesuje ih zajednica, ne interesuje ih gde ćemo svi zajedno da krenemo, previše ega sa svih strana, svako želi da bude neprikosnoveni lider, i ta količina dečačkog egomanijaštva zaista postaje nepodnošljiva u nekom trenutku, i ona u mnogo čemu sputava da se sedne za sto i da se nađe minimum zajedničkih interesa, da zajedno krenemo u jednom određenom pravcu. Doduše, ti interesi nisu naravno uvek isti. Nekima, evo, kao što je upravo Muameru Zukorliću odgovaralo da nas vrati nekako u srednji vek, jer samo u takvoj atmosferi žene mogu da budu poslušnice, samo u takvoj situaciji on može da bude i verski, i politički lider, i biznismen, i sve. Znači, kada imate misleće ljude, takve stvari su nemoguće. I zato je, naravno, se vrlo svesno ovde ljudi zaglupljuju. Zaista se vraćamo i kroz obrazovanje, onako tonemo unazad, idemo unazad, i to je, nažalost, jedna prilično nevesela slika. Hvala vam mnogo. Evo, nadam se da će biti prilike da otvorimo sve one nedotaknute teme uživo. I ja se nadam, zaista bi se radovala da što pre dođem u Sarajevo, a mi evo ovde, nisam došla, u ostalom je to prosto, dugujem izvinjenje, jer mi ovde narednih dana planiramo naš antifašistički ustanak naroda, i sigurna sam da će i Sarajevo dobiti vrlo važne vesti i informacije o tome šta radimo u narednom periodu. Hvala vam, Aida Ćorović, aktivistkinja za ljudska prava, povjesničarka umjetnosti. Hvala. Bila je gošća emisije Izvan okvira. Ostanite uz programske sadržaje N1 televizije. Uživo na programu kroz par minuta samo slijedi emisija Večernji studio sa Sanelom Dujković. Zanimljive teme i zanimljivi sugovornici i sugovornice. Stoga preporuke da ne minjate program. Sve najljepše.